Naša tradicija 29. majske susret zaštite na radu održat će se 28. maja, standardno u restoranu Dallas. Priprema je su već završena, imamo nekoliko teme koje su trenutno aktuelne i koje prate stanje bezbednosti zdravlja na radu u Republici Srbiji, vezano za oblast zaštite od požara i za medicinu rada u sistemu bezbednosti. Biće jedna tema vezana za uloga sindikata u sistemu zaštite na radu, tako da očekujemo neki broj 50-60 učesnika, ali to nikad nismo sigurni, vezano i zbog uslova i zbog trenutno stanje korone. Tako, nadamo se da će susret da bude uspešan koji svaki godin do sad, ali vidjet ćemo, još dve nedelje je do susreta i glavni su predavači iz Uprave za bezbednost, direktorka uprave i direktor inspektorata, tako da oni će biti nosioci ove glavne teme, pa u pripremi je novi zakon za bezbednost zdravlja na radu, pa vidjet ćemo da li će se o njemu pričati, iako ima informacija da se o njemu ne može javno pričati dokle god ne bude u formi predlog, ali verovatno će učesnici da postavljaju pitanja koji ih interesuju, pa vidjet ćemo njihovu reakciju.